kiša, ružno vreme. Većini vikendaša je smoreno i gotovo. Jer nemaju ide da se sklone od kiše i prosto bolje im je da idu kući. Ali mi, zahvaljujući našoj divnoj terasi, kod nas je drugačije. Pogotovo ako čovjek ima muziku i puno prostora u kojoj može da stane puno ljudi. Arhitekta je sjajno osmislio ovo, a mislim da je baba Đurđe ono, uglavnom zaslužna za to. Znala je šta treba. Poput Dalmatinaca i sličnih ljudi koji imaju kulturu boravka negde, znali su šta je važno kod ovakvih mesta. Da se provodi vreme, da treba društvo da bude i slično. Terasa. Rekao sam i draga Jani, znači koliko znači 99% vremena koje ljudi provode ovde, provode na terasi. Mislim, u kuću ulaze samo da obave nuždu i slično. I to ženske. Muškarci se snađu okolo po bašti. Tako da, izuzetna prednost. Neverovatno. I prebogati Kon-Tiki, koji je sada tu, pa moram tiše. I Žuća i Gordana, i Tošići nemaju to. Tačno se osjeća razlika, mislim. Kon-Tiki je napravio, doduše, ono njegovo letnje pečurka, ne znam da se vidi. Imaju kao varijantu da sednu napolju. Ali oni nemaju. Kod nas je to prosto rešeno. Mi imamo ovu terasetinu i eto, uživam kiša, muzika, kljuga, pivo. I tako. Prosto to sam teo da kažem. Da svedem stvari. Pošto daje odgovor na neka pitanja. Kao da li tu društvo se mota unutra, pa ko šta ovo ono. Zapravo ne, ljudi su uglavnom na polju, još kad je lepo vreme, iznesemo i ležaljku tu negde, stavimo, upalimo vatricu, tamo roštiljamo. Kažem, rekao, ko kad ulazi. Toliko ovog puta. Pozdrav.